Plesna predstava Čarobni breg u režiji Aleksandra Nikolića i koreografiji Aleksandra Ilića biće premijerno izvedena sutra na sceni Aleksandar Popović Ustanove kulture Vuk Karadžić sa početkom u 20 sati. Tim povodom u gostima su nam plesači predstave Mojca Majcen, Anđelija Jovanović i Jovana Grujić. One su sa nama ovoga jutra. Dobrodošle u našu emisiju ovako rano. Da li plesači vole da ustaju rano? Ne, imam problem. Mislim, ne ustajemo, ustajemo ne toliko rano, pogotovo ne pričamo tako rano. Pogotovo ne. Da, kada biste morali da otplešete nešto ovako rano, jel bi to bio problem? Pa... Možda bi nam to bilo malo lakše. Verujem da bi. Verujem da bi, ali dobro. Sada ćemo pričati o ovoj predstavi, eto, pre nego što budemo i videli na sceni kako ona izgleda, to će se desiti sutra. Ona je rađena po romanu Tomasa Mana, Čarobni breg, plesna predstava. Kako je došlo do toga da sad to bude ples? Ko će da počne priča o tome? Onda ću ja. Autorskom timu je to bio nekakav, mislim, veliki izazov, pritom ne postoji, ovo je praizvedba tog dela u plesnoj interpretaciji, tako da je, mislim da to je bio najveći izazov svima. A od drugu stranu, ples je toliko otvoren da svašta to nešto može da se prikaže. I mislim da je to bio onaj bitan ključ zašto su odlučili da uzme to delo, da ga prerađuje. Kako će izgledati ova predstava? Vidjet ćete sutra. Dobro, mi ćemo vidjeti sutra, ali volimo da čujemo nešto i od vas, da nam negde pažnju usmerite ka tome šta može da se dogodi sutra, pa da eto naši gledalci dođu. Šta je ono što će moći da vidi? Da, stvarno, kao što je Mojca rekla, ovo je bio veliki izazov za sve nas. To je jako obimna knjiga različitih motiva, vrlo dubokih, koje smo mi pokušali da predstavimo kroz ples, što zna da bude prilično abstraktno. Mi takođe, pored plesača, imamo tri performera u našoj predstavi, što će doprineti izvođenju i uvešće neke jako zanimljive komponente na scenu. Ja verujem da će to biti zaista posebno da se kroz ples prikaže jedan ovako značajan roman Tomasa Mana. Koje likove vi tumačite u predstavi? Pa, Mojca tumači Šošu. Ona je, da kažem, žena koja zavodi sve na sceni. Anđelija je gospođica Engelhardt, frigidna žena. Ja glumim muškog ovoga lika, Mener Peperkorna. Ja sam donekla isto neki zavodnik. Kad se pojavim na sceni, sve oči su uprate u mene. Takođe, htjela bih da napomenem da i u plesnoj predstavi učestvuje i koleginica koja je iz Kine, Wan Zizang. Ona nije plesač, ali je performan. Tako da svakako predlažem da ko je slobodan sutra uveče u 8 sati, neka dođe da pogleda plesnu predstavu. Smatram da smo jako dobar posao uradili, jako smo tvrd orak zagrizli i... I ja verujem da će upravo to da se vidi na sceni, jer zaista je neobično da se kroz ples prikazuje neko delo. Kada sad razmišljamo o upravo ovom delu Tomasa Mana, koje je vrlo kompleksno, kako je došlo do te same realizacije? Kako će to sve izgledati? Pa, najbolje da se ubedite sutra. Dobro, mi znamo, ali... Ništa, mislim, proces kao proces je uvek isti. Prvo sedne dramaturg, reditelj, koreograf, napravio neki ocrt, nacrt, skicu, kostur, kako mi to zovemo, i onda polako dođe do procesa u dvorani gde se stvara materijal, plesni materijal, i onda se sve tako uklapa. Onda dođe druga, treća komponenta, kostimografija, pa muzika, pa scenografija, pa na kraju svetlo na pozornici, onda imate proizvod. I onda može da se dobije ta čitava jedna slika. Šta publika može da očekuje? Hoće li moći da lepo isprati čitavu priču kroz vaš ples? Naravno, moći će i bit će izazova i za publiku, rekla bih. U kom smislu? Razmena energije. Publika, naravno, aktivno učestvuje u delu.
moći će da učestvuje. Na neki način, na neki način, tim što će uvek učestvuje. Verovatno vama dati energiju i ono što je potrebno za izvođače na sceni. Kako ste se odlučile da se bavite plesom? Mama me u nekom, pošto sam bila onako malo hiperaktivno dete, rekla da treba nešto da radim i eto, tu dalje je počeo onda taj neki moj život plesni. Kako izgleda život jednog plesača? Jako naporno. Ustajemo ne toliko rano, ali otprilike jutro je i dalje. Svako je na svoj strani. Nas dve smo takođe na Institutu za umetničku igru. Ona je treća godina studije, ja sam prva. Naporno je, ceo dan se radi. Još plus ako pored toga imate dodatne projekte i performanse, po ceo dan u sali, pauze jako male, celodnevno skakanje. Verujem da tu dosta ima proba, da dosta ima priprema za sve ono što radite i samo telo mora da odgovori na sve to. Apsolutno. Dobro, ja vam želim sreću sutra i evo da pozovemo još jednom sve naše gledalce da dođu sutra u Ustanovu kulture Vuk Karadžić. U 20 časova počinje predstava Čarobni breg, plesna predstava, vrlo zanimljiva. Moje gošće su malo otkrile o njoj, ali evo, ostavile su vam da dođete i da sami prosudite kako izgleda to što su one uradile. Hvala vam najlepše što ste bile gošće. Hvala vama.